Nenad Aleksić šao obeležio četvrtu sezonu reality programa Zadruga javnom prevarom i turbulentnim odnosom sa Tarom Simo. Nakon završetka realitija njihova veza je pukla, a zatim su počeli da iznose prljav veš iz njihove romance. Reper se sada podvrgao poligrafskom ispitivanju i tom prilikom je progovorio o svom honoraru koje je zaradio u realitiju. Zamerio je produkciji što ga je kažnjavala jer je, kako on kaže, nosio reality na svojim leđima. Da li je istina da ste u četvrtoj sezoni realitija zaradili manje od 20.000 evra, glasilo je pitanje. Nažalost, da, imao sam dosta nekih kazni. Dosta tih kazni ne mogu da uvažim i da kažem da sam ih zaslužio i svaka kazna je previše koštala. Na kraju sam izašao sa premalo para, a mislim da nisam zaslužio. Smatram da sam zaslužio mnogo više kao neko ko je nosio ovaj reality na svojim leđima, rekao je Ša, a poligraf je prepoznao ovaj odgovor kao iskren. Da li i dalje volite Ivanu? Glasio je naredno pitanje. Ne, emocije su prestale dok sam još uvijek bio u braku sa njom. U protekle dve godine su se smenjivale emocije i više smo postali prijatelji. Bilo je neminovno da ćemo se rastati. Više puta smo pričali na tu temu da se raziđemo, ali eto, desilo se na taj neki ružan način, odgovorio je reper, a poligraf je prepoznao ovaj odgovor kao iskren. Da li ste Ivani isplatili 130.000 evra? Glasilo je još jedno pitanje. Da, 130.000 evra je ozbiljna cifra za koju sam se itekako borio. Svi znaju da sam krvavo zaradio te pare, ali brakorazvodnom parnicom i podelom imovine je to sve sledovalo drugom delu. Moram da kažem da sam se lično ja borio da bih krvavo zaradio te pare, rekao je Ša i opet bio iskren.